Ovaj klip je copyrightovan. Daj kupim neki novi televizor. Dobar dan, gospodine. Šta biste vi htjeli od elektronika? Mogu bih ja ovaj naš najnoviji televizor. Molim vas. Da, možete slobodno. Samo daj da vam douzem. Košta će 10.000. Može taj. Dobro, doviđenja. Daj. Ovo je dnevnik, brate, iz doba dinosaurusa.